Tokom letnjih meseci na trpezama građana najčešće kao salata uz drugo povrće ili samostalno je paradajz. Na niškim pijacama bogata je ponuda više vrsta ovog povrća koje je domaće proizvodnje. Kupci uglavnom svakodnevno kupuju paradajz i ističu da su zadovoljni odnosom cene i kvaliteta. Za sada je zadovoljavajuća cena, velika je potražnja, veliki izbor, tako da može narod da bira i ko ima pare i ko nema. Svi će da se snabdemo. Pa cena je možda malo veća, ali u suštini zavisi od kupovne moći. A reci mi, kvalitet kakav je? Znate šta, kvalitet to ne može kupac da oceni. To trebalo bi inspekcija da proceni. I kad kažu treba voditi računa šta treba kupovati, ne kupac, nego inspekcija da proveri ispravnost robe. Su na prošlu godinu, kako vam se čini, da li su možda cene više, a kvalitet kakav je? Pa ne znam, stvarno ne mogu da vam kažem da uporedim, ali ovako zadovoljna sam paradajzom, na primjer ovaj domaći sad što izašao je odličan. Jeste, dobar je. I cena i kvalitet je dobar. Jer poljoprivrednik mora da svoj rad naplati sad. Ja mislim da je dobar. Zadovoljan. U redu u odnosu na prošlu godinu ova? No, nemamo pojma, mi samo kupujemo i to je to. Ne interesa nas cena. A kvalitet? Isto. Čim se prodaje dobro? Izuzetno. Različito, ali cene su pristupačne. I paradajz je sasvim ok s obzirom kakve je godine. I proizvođači su zadovoljni proizvodnjom i prodajom kako trenutno teče. Kažu da se na pijacama već duže vreme može naći samo paradajz domaće proizvodnje. Dok je bila veća cena, slabije su kupovali, a da sada već počinju i više da kupuju. Recimo, pošto vi proizvođač, već se pojavio i taj roze, paradajz imaju ovaj crveni. Koja je razlika? Kako ste zadovoljni ove godine kvalitetom? Da li je opravdava ili ste imali nekih problema možda? Ne, ove godine iskreno rečeno zadovoljan sam i sa plasmanom proizvoda i sa kvalitetom. Jeste isplati uzgajati paradajz? Jeste. Jeste. Ako radite profesionalno, da. Cena paradajza na niškim pijacama je od 60 do 20 dinara u zavisnosti od vrste i kvaliteta.